Mlađe kategorije fudbalskog kluba Mineralac iz Vranjske Banje takmiči se na međunarodnom fudbalskom turniru za mlađe kategorije u Bugarskoj Nesebar 2021. Dobro smo se spremili i vredno smo trenirali za ovaj turnir, rekao je Boban Stevanović, predsednik fudbalskog kluba Mineralac iz Vranjske Banje. Naše očekivanja su u skladu sa renomea kluba, to jest mi smo klub koji je trenutno u razvoju, dosta vredno smo trenirali i vidjet ćemo, idemo korak po korak svaku utakmicu pa ćemo da vidimo kako će sve to da se odvija, nadamo se da idemo u dobrom smeru, u dobrom pravcu. Ekipa se sastoji od 17 igrača, dva trenera, momci dobro treniraju, dobro su odradili te neke mini pripreme, odigrali smo neke prijateljske utakmice. Za sada smo zadovoljni, pa ćemo da vidimo. Prva utakmica ekipe fudbalskog kluba Mineralac iz Vranjske Banje biće održana sutra. Idemo na konferenciju, tada su izvlače se parovi, još uvijek ne znamo koji su nam protivnici, tamo ćemo da saznamo, pa polako pripremat ćemo se, kako god pratit ćemo i te naše protivnike u grupi i onda u skladu s tim ćemo da i adaptiramo ekipu za predstojeće utakmice. Ovom prilikom još jednom želeo bih stvarno da se zahvalim svim ljudima koji su nam dali podršku i omogućili da putem sponzorstva ili u nekom vidu pomoći da realizujemo učešće na ovom međunarodnom turniru. Naravno i zahvalio bih se i poslaniku Slaviši Bulatoviću koji stvarno se trudi da nam pomogne i da nam izađe u susret šta god nam treba za dalje razvijenje našeg kluba i za sad idemo u baš dobrom smeru i nećemo odstupiti od tog pravca. Davor Tasić, koordinator omladinske škole fudbalskog kluba Mineralac i trener kadetske selekcije, istakao je da su puno radili, da su momci spremni i da se nadaju najmanje polufinalu. Čekaju nas ekipe iz Moldavije, Ukrajine, Belorusije, Makedonije, mi smo predstavnici Srbije i bit će jedna ekipa iz Grčke. Tako da očekujemo ovaj izuzetno kvalitetan turnir. Pre dve godine smo bili, evo sad imamo drugo učešće, zbog korone nismo bili prošle godine. Od ekipe očekujem puno, momci su spremni baš onako kako treba. Nadam se najmanje polufinalu, a što da ne i peharu. Tasić je dodao i da za decu ovaj turnir znači mnogo. Za njih znači definitivno puno, eto da ako ništa drugo da vide gde su na kom nivou odnosu na te, ajde da kažemo, neke školovane ekipe iz Ukrajine i Bugarske. Ja mislim da su oni u rangu s njima, međutim, uvek kažem, teren je merilo, pa ćemo da vidimo na licu mesta. Mlade nade ovog tima kažu da su se puno spremali i da očekuju mnogo, pa čak i trofej. Spremali smo se od kraja ove polusezone, očekujemo da dođemo do polufinala kao što je rekao trener. Imamo kvalitetnu ekipu i naravno se dobrim rezultatima. Da li prvi put učestvaš na ovakvom međunarodnom? Da. Očekujem što bolji uspeh i nadam se novim pretestima i dobrim preženim partijama. Prvi put učestvujem i očekujem da budemo među prvima i među boljim na turniru. Sportsko društvo Mineralac formirano je septembra 2018. godine. U sklopu ovog društva osim fudbalskog kluba Mineralac je i odbojkaški klub za devojčice mlađeg uzrasta, kao i karate klub čiji članovi takođe postižu zapažene rezultate.